Ouais, Efres. Oh gars, attends, touch in. Yann Efres. Yann, c'est quel sud? Travi, c'est quel sud? Dvojica se ovde. Nije ga izgledati. Još jedan je tu, odmah iz njega. Evo sam što se... Abuta, bro. Imao je supresor jedan. Eto ga, eto ga, leži u travi, leži u travi, stran! Desno, desno, leži u travi. Stran, eto ga, eto ga, vidiš? Kakav game, man. Kakav game.